Zašto je Bog dopustio Sotoni da postoji i obmanjuje narod ako je sam Bog bezbroj puta jači od njega? Zar mora tako da funkcioniše ovaj svet? Mislim da je Bog mogao od samog početka napraviti svet savršen i besmrtan, bez demona, koji kada ga je izdao, mogao ga je odmah pogubiti. Pa ja sam o tome više puta govorio, ali evo da ponovim, pošto je to važno pitanje. Znači, Sotona i demoni su kao prljavština, kao bakterije. Oni napadaju samo ljude koji ne održavaju higijenu. Sotona nikad ne bi mogao da ništa uradi na planeti Zemlji da ga ljudi nisu pustili. Znači, Bog je rekao ljudima, to je prevarant, to je razbojnik, nemoj se njim da imate posla, ako se s njim budete družili, umrećete. I ljudi odu pravo kod Sotone. Da oni provere, da vidim ja šta tu ima. To ti isto kod nas. Idem ja na utakmicu da vidim šta tu ima. Pa neće mi se valjda ništa desiti, gle koliko ljudi ide. Idem ja u kockarnicu, idem ja u javnu kuću da vidim šta ima, neće mi se ništa desiti. Evo, dobio sam danas jedan mail, sada možda će malo bude degutantno. Javio mi se jedan naš zemljak, on je inače musliman iz Sandžaka, studira u Nemačkoj. I on je sa nekim svojim prijateljima Nemcima odlučio da ide u neki klub u Nemačkoj. Klub se zove Kit Kat. Sličan kao one zdrave čokoladice, zdrave, kad bi se šalili. I kaže, ide onda vidi šta ima. Ovi ga nagovorili, ovi Nemci, njegovi drugari, lokalni. I kaže, otišli nas 6-7, samo smo, kaže, nas trojica mogli da uđemo, jer smo bili obučeni u crno. To je kao taj stil oblačenja koji moraš da imaš da bi ušao u taj klub. To je kao neki poznati klub, Kit Kat. Kaže, brate, Miroljube, kad sam ušao unutra, kaže, šokirao sam se. 90% ljudi je golo. Ali ide onda vidi šta je Kit Kat, čuje, to je popularno. Kaže, 90% ljudi golo. Unutra temperatura 30 stepeni, ovi ga zafurljali, razumeš da ljudi, kad naš, postiču ljudi da se skinu goli, a ovi goli i muškarci i žene, razumeš? Kaže, Miroljube, to je, kaže, to se ne zna ko koga, ko se s kim ljubi, muško s muškim, žensko ženski, muško ženski. To je, kaže, orgije je užas. Duz ili dibiduz, pola? Skroz go. A dibiduz? Dibiduz go. Znači, skroz go, skroz goli. Pa kako, na ulazu crno, a tamo... Pa ne, možeš ti da budeš, ne, ovaj im je rekao na ulazu, kaže, možete da uđete obučeni ili goli. Znači, možda dođeš go. Znači, poneseš, ne znam, mantili, da ne ideš go po ulici, kad dođeš unutra, odmah tu je valjda garderoba, skineš mantil, ti si go, razumeš i... Kaže, ali išao onda proveri. E tako je Eva išla da vidi za drvo poznanja dobra i zla. Ide ona da vidi. I tamo je čeka mečka, razumeš? I kaže, Miroljube, kaže, užas, kaže, ono kaže, 90% ljudi goli. Kaže, orgijanje, kaže, ne zna se ko koga hvata. I ja kaže, u tamo neku drugu prostoriju, onako koja je bila malo zamračenija, rekao, ajde da vidim, tu je možda ono malo mirno, da se sklonim, sad ću da bežim odavde. I kaže, došao ja tamo, kaže, ono neki, ovako, sto, podignut kao neki krevet, leži neka žena, podigla noge i ovi buzdovani idu jedan za drugim i imaju odnos sa njom. A tu, pored te žene, stoji još nekoliko žena koje čekaju da i one legnu i ovo razumiju. I kažem, kad sam to video, brate, ja sam, kaže, počnem da poraćam. Ja, kaže, otrčim u WC. I kaže, tamo se isporaćam, kaže, počnem da se umivam. Kaže, kad od pozadi, kaže, ostim da mi je neko prišao i da me uhvatio rukom za polni organ. I kaže, ja ga ovako lahtom, kaže, zviznem posred lica, kaže, i vidim dole ono neki čovek oko 50 godina, kaže, ono, raskrvario sam ga, kaže, posred lica sam ga zviznuo. I ja, kaže, krenem da izlazim. Ono, sve pod kamerama. I ovi na obezbeđenje na izlazu. Kaže, jeli, kaže. Jesi ti, kaže, pravi incident, kaže, tamo u WC-u. Pa, kaže, napome čovek, kaže, počeo da me hvata za polni organ. Počeo da me napastuje. Kaže, nije on hteo tebe da napastuje.
Mislim, ovo je sad degutantno što ja pričam, ali to je slika satanizma. Vi imate u ovoj hinduističkoj, ovoj modernoj medicini koja ulazi u konvencionalnu medicinu, imate takozvanu tehniku lečenja koja se zove urinoterapija. Znači, lečenje urinom, odnosno lečenje mokraćom. Ljudi koriste mokraću da se klistiraju, da konzumiraju. Znači, to se, znaš kakve se gadosti rade? To je da ti se želudac prevrne. I sad ovi iz obezbeđenja kažu, on je hteo, neću da kažem šta je hteo, u svakom slučaju, zato što je napravio incident, rekli su mu da više ne dolazi, kaže, nije on hteo tebe da napastuje, nego je hteo da ti nešto uradiš, ali ne mogu da kažem šta je rekao, šta je on hteo, znači, toliko je gadno. U svakom slučaju, ti ideš da vidiš, ti ideš da proveriš. Znači, lepo ti se kaže, nemoj tamo da ideš. Znači, ljudi su na planeti Zemlji mogli da žive kao što žive stanovnici drugih svetova, u miru, bez pobune, i Sotona i demona ništa ne bi mogli. Ali, ljudi su izabrali Sotonu. Znači, Bog je mogao istog trenutka da ubije Sotonu i demona. Ali evo, oni su potpuno bezopasni, i Sotona i demoni, ako ih ti ne primiš u svoj život. Ali ti ne mogu ništa. A ljudi vole demone, ljudi vole Sotonu. Razumeš? Znači, Bog je dopustio neke stvari da čovjek pokaže da li voli Boga ili ne voli Boga. Pa evo, Bog je dopustio da ti možeš da se kuraš. Aj pokaži da li ti voliš svoju ženu ili ne voliš. Evo, Bog ti je dopustio da jedeš nezdravu hranu. Aj pokaži da li ti je stalo do života ili nije. Da li ti je stalo do tvog zdravlja. Aj dokaži. Znači, ti ako živiš po Božjem zakonu, ne može tebi Sotona ništa. Ništa ti ne može. A ljudi vole zlo. I Bog je dopustio Sotonu jedan kratak vremenski period da se pokaže kome je stalo do Boga zaista.